ugroženih. Ne podnosim što se ljudi ne dele više na dobro i loše, nego na sve ostalo. I iskoristila bih priliku da kažem zašto sam ja ovde. U to sve, u ovu priču uzimam u obzir žene u ovoj našoj, da kažem, ajde malo šire na Balkanu. To mi je nešto što me najviše boli, što mi smeta. O svojoj porodici ne smijem da pričam, već ću završiti ko Ivana. Svi smo ovde došli da se borimo za neke svoje ciljeve. Svi smo došli zato što kući imamo svoje voljene zbog kojih želimo da budemo jaki i da nastavimo tamo gde smo stali. Ja sam stala pre 2 godine sa jednim divnim razlogom, rodila sam svoje 3. dete i žao mi je što to ljudi ne podržavaju na ovim prostorima, nego te onako samo izbrišu i samo ti broje neke loše poteze, loše pesme. I zato, hvala Bogu, evo, tu smo večeras da malo, svi smo ovde došli da se borimo, očigledno iz istih razloga, svi ovi ljudi vrede na svoj način, svako za sebe ima nešto korisno da kaže i Ružo, stavi naočar, idemo. Ajde.